Prethodnica toga je bio, bio je u iznajmljenim prostorima u ulici Save Kovačevića, tamo smo radili dve godine. I onda donacijom nemačke vlade, ja po prvi put pričam o tome, to je bila readmisija i sredstva iz readmisije, napravljen je razvojno-obrazovni centar, gde onda događaje u Pirotu, prinudna uprava i još mnoge peripetije. Tako. Novo teško vreme bilo tad za rat. Pa jeste, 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 tako da, evo, već nekoliko godina razvojno-obrazovni centar ne radi.